Posle duže pauze, gradski hor iz Stare Pazove je rešio da obraduje građane godišnjim koncertom na starom, dobrom, poznatom mestu. Koncert će biti 25. znači četvrtak, u 19:30 uveče, u 19:30 u pozorišnoj sali Stara Pazova. Ulaznice su 100 dinara, to je naša cena od početka kako smo počeli da koncertiramo, da radimo, jer idemo na to da je to cena prigodna za sve. I za penzionere, i za mlađe, možda ako dođu i tako. Znači, nama nije bitno zarada, koliko je bitno posećenost. Kako kaže iz gradskog hora, koncert će biti izuzetan. Nakon mesečnog spremanja i dobre uvežbanosti, program će biti veoma bogat. A gost koncerta je tamburaški orkestar Ljubinka Lazića. Saradnici će nam biti tamburaški orkestar Ljubinka Lazića, magistra Ljubinka Lazića iz Vojke, i deca iz njegove muzičke škole, isto iz Vojke. Tako sam ove godine odlučila da sa Ljubinkom sarađujem. Inače, ja sa Ljubinkom sarađujem možda 20 godina, od kako je počeo u stvari da muzicira i da se pojavljuje ovdje u muzičkom životu u Staroj Pazovi, i jako mi je drago što je prihvatio tu saradnju. On je izuzetan čovjek i izuzetan muzičar. Svi zainteresovani neka dođu, odvojite sat i po vremena i sigurno ćete iz sale izaći zadovoljni i ispunjeni.